Petar Pan. U otmenoj londonskoj četvrti, u ulici Lipa, na broju 14, postojala je jedna stara, izuzetno lepa kuća, na tri sprata, sagrađena od ukrasne fasadne cigle, sa velikim lučnim prozorima i ogromnim ulaznim vratima od punog drveta, do kojih je vodilo nekoliko stepenika. A na samom krovu, U ođaku kuće živela je jedna stara roda, koja se odatle skoro nije ni pomerala. U samoj kući koju su stanovnici ulice zvali Rodin dvorac, živela je jedna jako fina i srećna porodica. Majka i otac pripadali su otmenom londonskom društvu. Imali su troje dece. Prelepu devojčicu Vendi i dva nestašna sina o kojima se brinula jedna posve neobična dadilja, Nana. I ne bi Nana bila neobična dadilja da nije hodala na četiri noge. Neshvatljivo! Bila je prva veoma zapanjena reakcija svakoga ko bi čuo takvu jednu informaciju o četvoronožnoj dadilji. Zaboga, kakva je to dadilja koja hoda na četiri noge? odmah bi u potpunoj neverici usledilo i pitanje. O, nije to sve, dodavala bi domaćica kuće. Naša dadilja ima i rep. I rep? Poskočili bi ljudi u vis od još silnijeg iznenađenja. Naravno, da li ste nekada videli psa bez repa? Sa osmehom na licu produžavala bi domaćica kuće tu misterioznu priču. Ali mi pričamo o dadilji, a ne o psu, povikali bi ljudi u glas. Naravno, i kad pričamo o dadilji, kad pričamo o psu mi pričamo o Nani. Nana je naš spas i dadilja naše dece. Konačno bi razjasnila celu misteriju ljubazna domaćica sa širokim, toplim osmehom na licu pri pomenu naninog imena. Naša dadilja nana hoda na četiri noge zato što je pas i ima, verujte, beskrajno mnogo strpljenja za svaki nestašluk naših malih vragolana. Više strpljenja nego što bi bilo koja druga dadilja na celom svetu uopšte i mogla da ima. Jel verujte, njih niko drugi ne bi pristao da čuva. Pa pre nego što je Nana postala naša dadilja, promenilo se bar 50 drugih dadilja koje su brže bolje bežale kao da smo ih zaposlili da rade na bojnom polju, a ne da čuvaju običnu decu. Do duše, ne baš običnu, ali Nana njih bez ikakvih problema dovodi u red. Tako je srećna porodica živela u svojoj lepoj velikoj kući svojim uobičajenim životom sve dok se jedne noći sasvim iznena da u dečijoj sobi nije pojavio neobični, nezvani gost. Tačnije, taj gost se nije tek tako jednostavno pojavio, onako kako bi se pojavio svaki drugi normalni gost, zvoneći na zvono i ulazeći na vrata. Ovaj neobični gost je, nećete verovati, uleteo kroz otvoreni prozor njihove sobe u potkrovlju baš one sobe koja je bila direktno ispod odžaka na kojem je čučala ona stara roda po kojoj je kuća bila prepoznatljiva. A taj misteriozni, nezvani goz bio je niko drugi nego jedan leteći dečak po imenu Petar Pan. Veseo i razigran, pun života i na svaki nestašluk spreman u svojoj prepoznatljivoj zelenoj odeći sa zelenom kapom na glavi u kojoj je bila zabodena naranđasta peruška od neke sasvim nepoznate životinje. A u ruci je nosio svoju čarobnu frulicu, od koje se nikada nije razdvajao. I svirao je usnuloj dečici na toj svojoj frulici najlepše i najnežnije melodije. Tako lepo i s puno ljubavi i osjećajnosti da su njihovi snovi postajali još neobičniji i življi. Naštovitiji i nestvarniji obojeni najlepšim bojama. Ta magična muzika otiskivala ih je u nova nepregledna prostranstva mašte, rušeći sve granice i sve prepreke, čineći da i najnemogućije situacije postanu apsolutno moguće. Svojom očaravajućom muzikom Petar Pan je pravio nove svetove satkane od najlepših snova svim svojim malim usnulim prijateljima. Vendina majka nije verovala pričama svoje čerke o letećem dečaku koji dolazi da oboji njihove snove. Zaboga, Vendi, ja razumem da deca imaju bujnu maštu, ali stvarno mislim da je neprihvatljivo da veruješ u takve gluposti. Dušo, čak i mašta ima neke svoje granice. <laughs> A ti pričaš o nekakvom letećem dečaku koji vam uleće kroz prozor. Hajde, molim te. Ali mama, hajde dušo, operi ruke i sedi na večeru. Prekidala bi brzo majka svaki dalji razgovor na tu temu. Ali jedne večeri, Vendina majka čula je veliku buku iz dečije sobe na spratu i odmah je pojurila da vidi šta se događa. U stopu ju je pratila i verna dadilja Nana, njušeći da je u pitanju nešto zaista jako, jako važno majka i nana su letele u sobu i tu zatekle nepoznatog dečaka. Na sred sobe, dok su deca sasvim mirno spavala sa srećnim osmesima na licu. Majka je zastala u mestu u potpunom šoku i neverici, a nana se jureći silovito na sve četiri svoje noge sjurila ka dečaku, zarežala i sve snage, pa kad stiže do njega zareže i skoči sve snage na Petra Pana. I tada se desi čudo. Nana je odvojila njegovu senku od njega. Preplašeni Petar Pan se brzinom munje baci kroz prozor i najsnažnijim zamasima svojih krila odlete u nepoznatom pravcu. Kakav užas! Tiho prozbori Vendina majka pa pokupi senku Petra Pana sa poda. Potom je tu senku uredno smotala, kao da je kakav list papira, a onda, dugo se okretala po sobi i tražeći pogodno mesto, odluči da je tako umotan u rolnu, spakuje u jednu fioku dečije komode. Ah, deco, deco, šta mi sve vi nećete prirediti? kuktala je majka silazeći ni stepenice ka svojoj spavaćoj sobi, dok je Nana ostala da stražari kraj otvorenog prozora sobe u kojoj su spavala deca. «Mama, jesi li ti noće sulazila u našu sobu?» pitala je Vendi majku za vreme doručka. «Nisam srećo, učinilo ti se!» odgovorio je majka, ne želeći da je dodatno zbunjuje pričom o letećem dečaku i njegovoj senki, spakovanoj u fioku komode u dečijoj sobi. Na te reči Nana samo lagano zareža i zamaha repom nekoliko puta u potpunoj neverici. Noćima posle tog događaja Petar Pan je krišom uletao u dečiju sobu, tražeći svoju senku, ali je nije našao sve do jedne večeri do ga nije iznenadila budna Vendi, koja se zarekla da će ga kad tad upoznati. Ti si taj Petar Pan, priznaj, reče Vendi odlučno koračajući ka njemu. Priznajem, reče dečaku u zelenom i napravi piruetu u vazduhu nakon koje joj se duboko nakloni. Petar pan, vaše visočanstvo. Ako dozvoljavate, došao sam po svoju senku koja mi je ovde ostala. Tačnije, koja mi je oteta. O, oh, umalo da zaboravim da vam predstavim još nekoga. Ovo je zvončica. Ona je vila. Ponosno predstavi Petar Pan svoju minijaturnu prijateljicu, u istinu jako minijaturnu, obučenu u raskošnu haljinu od bele čipke sa krilima koja su izgledala kao da su napravljene od gustog belog dima. Zvončica ništa ne reče, samo je neprijateljski s velikom ljubomorom gledala u Vendi jer je želela Petra Pana samo za sebe. Drago mi je, ja sam Vendi, predstavi se devojčica pa upita Petra Pana. A ko si ti zapravo i kako si naučio da letiš? i tu joj Petar Pan ispriča priču o svome životu. Jednoga dana čuo sam svoje roditelje kako pričaju da je već došlo vreme da razmisle šta ću biti kad odrastem i čime ću se baviti. I onog trenutka kada sam čuo kakve sve planove imaju za moju budućnost, čvrsto sam odlučio da nikada ne želim da odrastem i da ću zaovek ostati nestašni dečak koji će leteti na krilima svoje mašte. I odmah sam pobegao od kuće kako bih zaovek sebi obezbedio život kakav samo u detinstvu postoji. Život prepun avantura, pustolovina i uzbudljivih događaja. I tako sam naučio da letim, znajući da kada si dete onda svojom maštom možeš sve, pa čak i da poput slobodnih ptica letiš nepreglednim prostranstvima. Neka čudna sila dala mi je tu mogućnost i snagu da zaista i počnem da letim tako sam odleteo do zemljene dođije, gde sada živim sa izgubljenim dečacima koji su me izabrali za svoga vođu. Vendi je upijala svaku njegovu reč, a nedugo zatim pronašli su njegovu senku u fioci pošto su pre toga u potrazi za senkom pobacali svu odeću iz ormara, prevrnuli sve fioke, ispreturali sve igračke, sklonili tepih, pa čak i odšrafili luster. I čim su našli skrivenu senku Petra Pana, poskočivši od sreće uz neprijateljski pogled vile zvončice, Vendi požuri da pronađe iglu i konac. Pomogla je Petru Panu da svoju senku ponovo prišije za sebe, jer svako živo biće ima svoju senku, pa zato je mora imati i Petar Pan. I kad su i taj posao uspešno obavili, Vendi mu se tiho obrati. «Hoćeš li nam uvek dolaziti i hoćeš li nam uvek svirati one lepe melodije? Hoćeš li uvek od naših snova praviti najlepšu maštu na svetu?» Upita ona svog letećeg prijatelja. Dok god ste deca, moja muzika bit će motor vaše mašte. Pokretaće je tako lepo i tako silovito, tako da ćete poželeti da zaovek realnost zamenite tim maštovitim snovima» odgovori Petar Pan, nastavljajući da svira na svojoj magičnoj frulici. I baš u tom trenutku probudiše se njena braća, pa šireći svoje okice pospani i još uvek bunovni okretali su se u čudu pokušavajući da shvate šta se dešava. Ovo je Petar Pan i naučit će nas da letimo. Predstavi Vendi svoga prijatelja iz nenađenoj braći koja odmah poskočiše iz kreveta uz povike. Hoćemo da letimo! Hoćemo da letimo! U trenutku se razbudiše, spremni za tu izuzetnu avanturu. Hmm, da bi vam se ta želja ostvarila, morate da zamolite zvončicu, reče Petar Pan. Ako vam ona da svoj vilinski prah, vaša želja da letite biće ostvarena. Bez toga nema šanse. Molimo te, zvončice, molimo te, molimo te, povikaše braća u glas, skroz okruživši malu mrzovoljnu vilu, koja nikako nije želela da i Vendi bude deo njihovog zajedničkog letačkog poduhvata. I dok je zvončica ćutala, razmišljajući šta da radi, Petar panjoj krišom namignu i uputi jedan neodoljivi osmeh I ona vrlo nerado izvuče kesicu sa vilinskim prahom. Najpre posu malo praha po jednom bratu i on se u istom trenu nađe u vazduhu, leteći vrlo trapavo. Potom to isto uradi i sa drugim bratom, koji takođe polete. I dok su braća veselo letela, sudarajući se u vazduhu, zvončica krenu da stavi kesicu sa prahom u džep. A Wendy? Prekorno je pogleda Petar Pan. I ona želi da leti sa nama. Nećemo je valjda ostaviti ovde. Zvončica mrzovoljno i nerado, ne gledajući u Wendy, baci malo praha i po njoj. Tako da i Wendy odjednom polete, osjećajući neizmernu slobodu koju su joj dala ta nevidljiva krila i uz pomoć zvončicinog vilinskog praha vendinjena braća leteli su po njihovoj dečjoj sobi, smejali se i radovali izvodeći svoje nespretne pokrete u vazduhu. Najpre su leteli u krug oko lustera, pa onda se osmeliše i počeše da izvode sve smelije i smelije pokrete u vazduhu, dok se Petar Pan slatko smejao gledajući ih. U jednom trenutku svoj osmeh nije mogla da sakrije, Čak ni mrzovoljna zvončica. Hoćemo napolje? napolje! Povikaše sve troje deca odjedno. Povedi nas u zemlju, ne dođiju! Zamoli ga Vendi. Na zvončicinom licu pojavi se neobuzdana ljubomora i ljutnja. To moram sprečiti, pomisli već smišljajući detaljan plan. Šta je to ne dođija? A gde je ta zemlja? Koliko ima da se leti do nje? Usledio je niz rafalnih pitanja Vendine braće. Petar Pan im objasnio kakvoj se zemlji radi, pa im namignu i dade im znak da ga slede. Njihova srca kucala su kao luda od ogromnog uzbuđenja koje su osjećali zbog svog prvog samostalnog leta. Prvo je Petar Pan izleteo kroz prozor – a onda pojuriše za njim na zaprepašćenje njihove dadilje Nane, koja je besomučno lajala iz svoje kućice za pse u dvorištu, neverujući verujući svojim očima da nje voljena deca lete. U potpunom šoku, ukopana u mestu sa podignutim ušima, ukočenim repom i nakostrešenim dlakama posmatrala je taj nemoćni prizor, Na trenutke pomišljajući da je potpuno izgubila svoju pseću svest, potom bi zamahivala ušima i sve snage pokušavajući da i sama poleti i da ih sustigne, ali nije uspela. Sve dok joj trunka zvončićinog vilinskog praha slučajno nije pala na njušku. Tako se i Nana na trenutak vinula put neba, razdragano mašući svojim nogama, ušima i repom ali to je samo kratko trajalo i ponovo se nađe na zemlji, nemoćno lajući. A deca su krenula put ne dođije. Leteli su veselo i razdragano, opušteno, kao da su već hiljadu godina leteli. Ni jednog trenutka nisu ni slutili šta ih čeka u toj nepoznatoj zemlji mašte i snova. Ispričat ću vam nešto o toj misterioznoj nedođiji, reče Petar Pan dok su leteli. U nedođiji žive izgubljeni dečaci, čiji sam hm, ja vođa. Oni jedva čekaju da se ja vratim, jer se jako boje strašnih i odvratno surovih gusara, na čijem čelu je jedan jako loš čovek, kapetan Kuka. To je jedan užasan gusar poznat po svojim mnogobrojnim zlodelima i zločinima, koga se plaše svi gusari sveta. Ali ne ja. Ja ga se uopšte ne plašim. I zbog toga on mene mrzi najviše na svetu. Više od svih drugih neprijatelja na svetu. Ali za tu njegovu mržnju ima još jedan veliki razlog – U jednom dvoboju mačem ja sam mu ocekao jednu ruku i bacio sam je krokodilu da je pojede. To je bila kazna za sve ono što je uradio trojici mojih prijatelja izgubljenih dečaka. A na toj njegovoj ruci koju sam bacio pravo u čelju s krokodila је je sad koji i dalje radi pa se njegovo tik-tak-tik-tak tik, tak, čuje iz krokodilove utrobe. Kad god se krokodil približava obali. I to je prava noćna mora za kapetana kuku. Šta sve ne radi da ne bi čuo kucanje tog sata. Sipa vreo vosak u uši. Stavlja u njih metalne čepove. Popije i po dva bureta ruma. Samo da ga ne čuje. Ali bez ikakvog uspeha ti otkuce i sata ne prestaju da ga proganjaju. Ali to nije sve. Iza gusara u Nedođiji, nečujno premazeni ratničkim bojama, šunjaju se indijanci, crvenokošci, čim tragovima idu izgubljene zveri, a koji u svojim redovima imaju jednog izuzetno hrabrog ratnika i jednu isto tako hrabru ratnicu. Nedođija nikada ne miruje, objasni im Petar Pan. I tako u tim pričama približili su se Nedođiji ali zaneti u priče Petra Pana nisu primetili da je zvončica ubrzala svoj let i odletela dosta ispred njih. I nije to uradila slučajno. Ljubomorna na vendi, čim je sletela u nedođiju, zvončica je odmah izdala naredbu izgubljenim dečacima da odapnu strele ka njoj čim je vide, jer je reč o opasnom neprijatelju njihove družine a pošto izgubljeni dečaci nikada pre toga nisu videli devojčicu, oni su mislili da je Vendi neka jako, jako neobična ptica koja će se ustremiti na njih i pojesti ih jednog po jednog. Ne sluteći nikakvu nevolju, vesela družina na čelu sa Petrom Panom došla je do same obale Nedođije. Eto, to je ta divna zemlja Nedođija. Veselo im reče Petar Pan Uživajte u ovoj zemlji Mašte, dragi moji drugari I opustite se Ne bojte se ničega Sve dok ste sa mnom Sigurni ste Kao u vašem roditeljskom domu I čim izgovorite reči Desi se veliko zlo Oda peta strela Iz pravca gomile izgubljenih dečaka Dolete do vendi I desi se najgore Pogodila je devojčicu pravo u grudi ona je pala na zemlju, poput nesrećne, ustreljene ptice. Začuo se strašan plač njene braće, koja su se osjećala potpuno bespomoćno. Sestrice, sestrice naša! U očaju su je dozivali dečaci. Petar Pan je brzinom munje sleteo na zemlju, upao u grupu izgubljenih dečaka, Želeći da ubije dečaka bazukom koji je ustrelio Vendi. I taman kada je trebalo da mu presudi, Vendi отворила otvorila oči. Ne, ne radi to, reče tiho. Živa sam. Desilo se čudo, s olakšanjem reče Petar Pan pomažući Vendi da ustane. Ne opisiva radost obuzenjenu braću i Petra Pana kome pade veliki tereca srca jer je osjećao ogromnu odgovornost za Vendi i njenu braću, pošto ih je on i poveo u ovu avanturu. Možda pomalo nepromišljenu, ali ipak jako uzbudljivu. Imala si sreće, rečeo je Petar Pan. Srećom strela nije probila grudni koš. I stvarno, bilo je to pravo čudo. Na putu ka srcu strela se zabila u jedan zlatni privezak kojo je visio oko vrata a koju je Petar pan poklonio u znak zahvalnosti što je prišla njegovu senku na njega ah da nije bilo ovog privezka koji si mi poklonio ko zna šta bi sad bilo reče Vendi Petru panu tvoj privezak mi je spasao život hvala ti puno dragi moj prijatelju ne znam šta bi bilo da je bilo drugačije huknu Petar Pan pa povede svoju malu družinu ka njegovom domu u Nedođi. I život u Nedođi i nastavljanje svojim uobičajenim tokom i nakon dolaska novih stanovnika te čudne zemlje. Vendina braće su postale deo družine izgubljenih dečaka, upuštajući se sa njima u najneverovatnije avanture. Lovili su divlje zveri lukom i strelom, otiskivali se na pučinu da velikim ribarskim mrežama love ribu, pravili su kućice na drvetu u kojima su spavali, preskakali preko vatre na ostravskom karnevalu, jahali su slona, mačevali su se sa gusarima, uhodili su indijance po prašumi. Skoro da nije postojalo ništa u njihovoj mašti što nisu isprobali, što nisu doživeli u toj svemogućoj zemlji mašte. Ali jednoga dana... Zade si ih prava nevolja, Petar Pan se razboleo. Dobio je ovčije boginje. Moraš da spavaš i da se odmoriš, a ja ću ti napraviti lek od kojeg ćeš potpuno ozdraviti, rekla mu je Vendi zabrinuta za njegovo zdravlje. Petar Pan se malo opirao, jer on se uvek junačio, čak i kada je to bilo sasvim nepotrebno, ali je na kraju ipak poslušao savet svoje prijateljice Vendi. Lek koji je popio prilično je delovao na njega i toliko ga je smirio da je jako brzo Petar Pan zaspao dubokim snom. I dok je Petar Pan spavao, zadesi ih velika nevolja. U kuću upadoše gusari i posle kraće bitke sa izgubljenim dečacima i njihovim gostima na podmukao način zarobiše sve njih zajedno i baciše ih u okove i lance – bili su potpuno nemoćni i očajni zbog toga. A pokvareni kapetan Kuka, konačno dočekavši svoju priliku za surovu osvetu, ušunjao se u sobu koju je spavao Petar Pan. Neću te ubiti mačem. <laughs> to bi bilo previše jednostavno. Prošaputa zloslutnim glasom kapetan Kuka, Sipaću ti najstrašniji otrov чашу čašu da umreš u najvećim mukama. Kako si i zaslužio, pse to jedno pokvareno. Sam za sebe reče i nasu otrov u čašu koja je stajala pored kreveta. Potom se vratio na brod i naredio gusarima da muče izgubljene dečake. Lepotice, tebi nudim spas. Obrati se kapetan kuka Vendi. Budi prvi ženski gusar u celoj, ne dođi. Ja mislim da je to jedna jako, jako korekna ponuda na tebi da odlučiš. Pre bih bila žaba krastača nego da se stavim u tvoju službu, prkosno mu odgovori Vendi, pa okrenu glavu u stranu da ne gleda to čudovište. «Vežite je za jarbol!» besno naredi kapetan Kuka svojim vernim gusarima. «Da vidimo koliko dugo će izdržati da gleda kako mučimo njenu braću i ostale izgubljene dečake!» «Skupo će platiti svoju drskost!» Zagrme gusarski vođana nemoćnu vezanu devojčicu i besno odlete dalje. «Baš si neki junak!» Vezuješ devojčice i mučiš nedužnu decu. Ljuti to mu dobaci Vendi. Umeđu vremenu u svojoj kući, sagrađenoj na krošnji starog drveta, probudi se Petar Pan i čim je posegao za čašom da popije lek koji mu je Vendi spremila, ulete zvončica i sve snage ga lupi po ruci. Šta ti je zvončice? Povika ljutito Petar Pan. Opet te je obuzelo ludilo ljubomore, Ne mogu da verujem. Ljubomorna si zato što mi je Vendi napravila lek. Svašta, progunđa Petar Pan. Zvončica ga ovaj put još jače lupi po ruci, te čaša pade i razbi se u param parčad, rasipajući otrov na sve strane pred očima zapanjenog Petra Pana. Sram te bilo, prosikta zvončica. Optužuješ me, a ja sam ti upravo spasila život. Pio je to otrov, najstrašniji od svih. Sipao ti ga je u čašu lično kapetan kuka dok si spavao. A sada reci hvala, ne o jedan. Naredi mu zvončica strogim glasom. Hvala, promuca iznenađeni Petar Pan. Molim, naduren odgovor i zvončica i dalje ga prekorno gledajući. I tako pakleni plan kapetana kuke nije uspeo. I taman kada je kapetan Kuka zauzeo udobno mesto na brodu da posmatra mučenje izgubljenih dečaka, začu se ono zlokobno tik-taka, tik-taka, koje ga je tako pakleno proganjalo. Glava mu je pucala od tog zvuka. Odmah je znao da to znači samo jedno. Krokodil se približava. Kapetan Kuka je sav pretrnuo, potpuno se oduzeo I ukočio, unezvereno gledajući odakle dolazi taj užasavajući zvuk. Znoj ga je oblio, a onda širom izrogači svoje vrljave oči, neverujući u ono što vidi. Pred njim je stajao petar pan. Ali to je nemoguće! uzviknu kapetan Kuka. Po svim zakonima logike ti si odavno mrtav, bedni mali pacovu. Zlikovcu jedan, povika Petar Pan. Loša ti je logika, jako loša. Tvoj pakleni plan nije uspeo, ali moj hoće. Rešit ću te se za sva vremena. Platit ćeš mi za svoja zlodela. Povika Petar Pan isuka mač i nasrnu na iznenađenog kapetana Kuku. I poče do tada neviđena borba. Zamahivali su mačevima, udarali su se pesnicama, šutirali nogama. Kapetan Kuka je pokušavao svojom gvozdenom kukom da zakači Petra Pana. Leteli su burići ruma okolo, kao i sve ono što bi im došlo pod ruku. Borba je bila duga i neizvesna, a na samom kraju Umesto da ga probode mačem, Petar panga šutnu nogom i kapetan kuka s jezivim krikom odlete pravo u more u čeljusti pobesnelog krokodila, koji ga u slast proguta u jednom zalogaju. Pored preneraženog urli kao zloglašenog gusarskog vođe, začulo se samo još jedno zadovoljno mljac. I dok se krokodil obliziva zbog te neočekivane gozbe, Petar Pan je sa palube broda gledao taj prizor. Sad si konačno zajedno sa svojom rukom, zlikovče, pobedonosno povika Petar Pan. Niko više nikada neće mučiti moje drugare. Potom je obezglavljenim gusarima koji su ostali bez svog kapetana, Naredio da odvežu vendinjen u braću i njegove izgubljene dečake. Nastala je neopisiva cika i slavlje koje se proteglo još nekoliko sati. Zadovoljna deca osetila su veliko olakšanje nakon tako neslavnog kraja kapetana Kuke. znajući da nikada više neće biti tako velike opasnosti po njih sada konačno mogu da se prepuste svojoj mašti, svojim veselim i bezbrižnim dečijim igrama i avanturama i da uživaju u svom detinstvu kako god hoće i koliko god hoće. A posle tog velikog slavlja, stvari su se malo promenile u toj čudnoj zemlji Nedođiji. Nakon što su se ne samo izgubljeni dečaci, nego i cela ne dođe oslobodila gusarskog terora kapetana Kuke, Petar Pan je ostao na njegovom brodu i postao kapetan, a Vendi se sa braćom vratila kući. Ali nisu bili sami, poveli su i nekoliko izgubljenih dečaka. A te noći u koju se sve to dogodilo, njihovi roditelji su vrativši se kasno u noć sa jednog prijema, ušli u dečiju sobu da vide da li Vendi i njena braća spavaju, iako je to potrebno da ih pokriju. I silno su se iznenadili. Ugledali su sobu punu dece i nisu mogli da veruju. Kada su se malo sabrali i čuli celu priču, uradili su pravu stvar. Usvojili su sve te do tada izgubljene dečake i njihova porodica je bila još veća i još srećnija – silno su želeli da usvoja i Petra Pana i kada su mu to predložili, on im je ljubazno zahvalio. Hvala vam najljubaznije na vašoj ponudi, ali ja želim da ostanem večiti dečak. Ne želim nikada da odrastem. Tako sam odavno odlučio i moja odluka je konačna. Ali mi je jako drago zbog mojih malih prijatelja. Siguran sam da će im biti veoma lepo u vašem domu. Hvala vam Puno na vašoj plemenitosti. Tako su se rastali sa Petrom Panom i godinama posle toga nisu ga videli. Sve dok se Vendi nije udala i dobila čerku. I kada je devojčica malo porasla, opet se iznena da pojavio Petar Pan. Vreme je da pođe u nedođiju, reče on na radost devojčice i uz Vendine uzdahe. Eh, kada bih i ja mogla da pođem sa vama. Sa setom reče Vendi. Petar panje nežno pogleda. Nažalost, ne možeš, jer kao što znaš, ne dođe je rezervisana samo za decu. Bajku čitala Tamara.